prije nego što krenemo u video, želim da vam kažem da uđete u naš Discord server. Ja ga dijelim sa mojom najboljom drugaricom, tamo ćemo biti svaki dan aktivni, družit ćemo se, igrati igrice, a čak možete da postanete dio našeg staff tima i da snimate video sa nama. Tako da link našeg Discord servera je u opisu ovog videa. Seko, molim, dođi da pogledamo vijesti, okej? Šta je ovo? Ne znam, kakva je ova žena? Dobar dan, dragi gledalci. Imamo neke važne vijesti za vas. Traži se žena. Ona je ubijica. Živi u Brookhavenu. Čuvajte se. Doviđenja. Ona živi u Brookhaven. Da. Moramo se paziti. Idemo u grad. Okej. Pazi se. Okej, čao. Već je prošlo sat vremena, a nje još nema. Moram da je nazovem. Ovaj broj je isključen sa mreže. Šta? Da ga koristite. Šta? Doviđenja. Kako je ovo moguće? Šta se desilo? Neko joj je isključio telefon. To jest ovaj broj više ne radi. Moram da idem da je potražim. Ko me ovo zove? Hitna. Okej, ja da se javim. Halo? Dobar dan. Da li ste vi Robloxian Saki? Da? Vaša sestra Emily Robloxian je umrla. Šta? Ovo nije moguće! Nju je izbola žena za koju se traga. Molim vas, možete otići na groblje. Prijatno. Kako je ovo moguće? Emily, mnogo te volim. Dobro, mislim da je vrijeme da idem. Šta? Gdje mi je auto? Neko mi je uzeo auto! O ne, trčimo! Mnogo sam se umorila. Još nisam našla moj auto, ali ne mogu da ga tražim, samo ću sutra prijaviti policiji, jer mnogo sam umorna i moram da idem kući. Šta? Šta ti radiš u mojoj kući? Haha, šta je smiješno? Kako je lako. Stigli se. Ne osjećam se dobro. Šta se desilo? Šta to radiš? Zašto mi vadiš zube? Moji zubi. Jedva pričam.
Zašto si me stavila ovdje? Htjet ćeš da umreš. Šta? Ali nećeš moći. Šta? Pozabavi se sa drugarima. Ja idem. Šta? Odoh. Šta se desilo? Neka žena je ovdje ostavila ještačke zube. Šta je druge opcije nego da ih stavim? Sad mi je malo lakše da pričam, ali nisam se baš navikla na one zube. Kako je teško imati vještačke zube. Dobro, makar jasnije pričam. Šta? Dođi ovamo, okej? Zašto si to uradila? I šta sad? Stani i ne mrdaj. Okej. Šta? Zašto sam ovako obučena? To je to. Šta? Ćuti. Okej. Dolazi ovamo. Okej. Gdje me vodiš? Ćuti. Okej. Ovo mjesto izgleda čudno. Šta ćemo mi ovdje? Dobro, više neću ništa da kažem. A samo mi odgovorite zašto smo mi ovdje. Zašto si me ovako obukla? Dobro večer, dragi gledalci. Ima još jedna vijest o ženi koja je ranjena. Ali na svu sreću preživjela je. Ali njena sestra je ubijena. To je to. Doviđenja. Crven je vrat. I ranjena je. Dobro je. Idem ja. Doviđenja.